da, mislim da se skine, šta onda ako udari, jer mi tu su mi kuruži gore. Ovde mi je pala kuružana, pa sam stavio, evo, pogledajte vamo i tako to sve. Mi smo ljudi radnici, da, ne radnici, ne radnici. Pa, evo, mi smo došli u praznu kuću gdje je samo jedna predila bila ovdje. Miroljubivi, ne? Nije oče, mislim, ne, da bi Croatia ti je. Ne ujedan. Miroljubivi, ne? Nije oče, mislim, ne, da bi Croatia ti je. Ne ujedan. Pozdravljam, ali pre svega sve ljude Banije. Ovo je moja prva pastirska aktivnost od kad sam izabran na tron svojih velikih prethodnika, na tron patrijarha Srpskog. Mi smo i do sada, kada se pojavio ovaj nesretni potres, pokušavali kolike su naše snage bile da budemo odmah uz ljude kojima je potrebna pomoć, potpuno svesni da je reč o prvoj pomoći i da zapravo istinski i pravi angažmani tek predstoje. Naravno, na čelu sa vladikom Gerasimom, koji je episkop gornjokarlovačke eparhije, ali i uz pomoć svih dobrih ljudi, na početku moram reći grada Beograda, mi smo uspeli da saberemo određena sredstva i da obezbedimo nešto više od 100 kontejnera. Od tada pa do sada neprestano ljudi se javljaju i šalju sredstva i namjera nam je da u vremenu koje je pred nama pokušamo da pomognemo da za početak popravi se neka kuća, ali naravno i pomoćni objekti gde ljudi drže svoju stoku i gde ulažući svoj trud imaju mogućnosti da od tog truda i nešto zarade. Ono što je za mene važno i pored nevolja sa kojima su ljudi ovde suočeni, to je da se videlo da ljudi bez ljudi ne mogu i da su ljudi ljudima potrebni. Verujem da će vas ipak brzo dovesti u neke normalnije uslove života. Samo da Bog da da i ti potresi prestanu i da se ne ponavljaju. Sad ono što se bude gradilo morat će se graditi malo čvršće i bolje sa betonskom armaturom, sa stubovima. Sam dana bila u bolnici, preživila sam koronom, tako. Opa, najgore je iza vas, znači. Da. Pa 7. siječnja ja sam ošla u bolnicu i 35 dana sam bila. I oni su njih tri bili sami. Znači, baš na pravoslavni Božić. Da, da, 7. januara sam ošla. Da. Verujem da će vas ipak brzo dovesti u neke normalnije uslove života. Samo da Bog da da i ti potresi prestanu i da se ne ponavljaju. Sad ono što se bude gradilo morat će se graditi malo čvršće i bolje sa betonskom armaturom, sa stubovima. Već sam dana bila u bolnici, preživila sam koronom, tako. Opa, najgore je iza vas, znači. Da. Pa 7. siječnja ja sam ošla u bolnicu i 35 dana sam bila. I oni su njih tri bili sami. Znači, baš na pravoslavni Božić. Da, da, 7. januara sam ošla. Da, dobro, sad šta je bilo, bilo je. Ne vredi se tu ni vraćati unazad, ni razmišljati da li je neko možda iskoristio nevolju, treba gledati napred i pokušati da ovo što ste rekli kuća se popravi. Da. Mislim da tu i država organizuje neki program sigurno
Otac Goran je, ja nisam znao, sad reče otac Goran da je vaše ime na tom spisku, a da će Bog, za sad imamo pet tih, potrudit ćemo se da ih bude još više. I da bude banijska kuća od drveta, to je jedno, ali je... Ma da, ima, kaže, da spakuje, da nosimo. Odlično. Eto, odlično. Hvala. Hvala, živjeli.